Ima jedna zajednička karakteristika psihopata monstruma koji su me napadali, dakle 28. februara, prvi napad Raša Jedinića BB, zatim 16. marta pokušaj ubistva Raša Jedinića 17 i ovo sad 13. aprila, da kažem, deda, koji je zapravo izuzetno jak, brz i udara, krvnički me udarao štapom i gađao kamenčukom. Naime, zajedničko im je to što bi oni samo zato što im neko snima zaostavljenog psa, dok ovog dedu prvi put u životu vidim što me napao. A on je već imao priču, tebe ja čekam, ja sam mu samo snimao s ulice psa. Dakle, zajednička karakteristika im je ta da onaj koji im snima s ulice zaostavljenog psa, oni su u stanju da ga ubiju. Ali tako da plasiraju laži da im je taj ušao u dvorište, da ih je uznemiravao, da... Ne pominju oni uopšte psa tu. Ne, oni pominju... Da, videli ste i onaj s Raša Jedinića bebe i ovaj mi uvlače biciklu, vidi se na snimcima u dvorište. Dakle, imaju... Zašto? Pa, oba su govorila policiji, on mi ulazi u dvorište. Znači, oni žele da, po tu cenu, da, iako ih ti čak snimaš, oni su umislili u svojoj bolesnoj glavi da će ti uvući biciklu silom, dakle, mogu se me oboje da ih sprečim, i onog sa Raša Jedinića i ovoga, i ono što je pokušao da mu ubije fizički. Spretan sam i ja, kao i, nažalost sam takav da po cenu života često ne reagujem. Evo, šta ovog dedu, da nisam ga bukvalno pipao, samo sam ga odgurnuo nogom kad mu udarao 5-6 puta i gađao kamenom. Dakle, fizički ti odvlače bicikl da bi lažirao i da si mu ulazi u dvorište, iako ih snimaš, pazi. Dalje, to je prva crta, to je druga. Prvo je napadaju te, bukvalno mogu, do te mere da će te ubiti, samo zato što im s ulice snimaš psa ili da ovaj nije mogu što je pokušao da me ubije, onaj mlađi, da uvuče bicikl, jer je to bilo bukvalno 300 metara kroz njivu do njegovog dvorišta, dakle ne može da odvuče 300 metara otvorena njiva. Ali to, bukvalno imaju istu crtu, karakteristiku zla, znači ubiti nekog, lažirati da ti je bio u dvorište i lažni svedoci da skupljaju ih. Dakle, ovaj što je pokušao da mu ubije sa Raša Jedinića 17 dovukao onog lažnog svedoka, ovaj isto dovukao lažnog svedoka koji također zlostavlja psa. Dakle, to su im neke crte glavne i da, tužilaštvo je kriminalizovano, stavilo mi je metu na čelo, rešit će se ovo, ja ću rešiti to na jedan fin način. Štrajk glađu, pokazivajući prstom na kriminalne tužioce, na dokazne snimke, na ovu kriminalnu ekipicu. Vidjet ćemo kako će se to završiti. Ja znam da ćete biti pohapšeni i kažnjeni. A ja ću, naravno, otići iz ovog mesta u neko finije, gde su ljudi normalni, gde nema ljudi, gde ima više životinja. A vi uživajte u paklu, a vratit će vam se to zlo. Psi su kraljevi, vidjet ćete kako će vam se to vratiti.